Dobro, deco, sedite na svoje mesta. Danas ćemo imati posebno predavanje od našeg dragog školskog psihologa, gospodina Mekija. Buu! Ko je to bio? To je nepristojno ponašanje, okej? Izvinite, gospodine Meki. Okej? Sasvim okej, samo nemoj da se ponovi. Neće se ponoviti, gospodine Meki, okej? Okej, to je dobro. Meki? Okej. E pa, kao vaš psiholog, ovdje sam da bih vam pričao o drogi i alkoholu i zašto su štetni. Okej? Pa da počnemo. Pušenje je štetno. Nemojte pušiti. I alkohol je štetan. Nemojte piti alkohol. A što se droge tiče, pa štetne su. Nemojte se drogirati. Okej, to je bio otprilike moj uvod. I sad, imate li neka pitanja? Da, Stene? Zašto je psima njuška hladna? Pa ne bi znao. Ajmo prvo da se fokusiramo na marijuanu. Marijuana je zlo, a ima i vrlo specifičan miris, okej? Prosledit ću vam samo malčice trave i hoću da svi pomirišete da znate za buduće kad neko puši marijuanu blizu vas. Okej, samo pomirišite, prosledite dalje i kad se vrati do mene završit ćemo temu o tome. U međuvremenu želim da malo pričamo o alkoholu, okej? Alkohol je zao, ako pijete alkohol onda... Ej, jel dolazite na nekovu žurku za vikend? Šta, jel tvoj brat slavi nešto? Jel mu je rođendan? Ne, neki bris. Šta krajima je bris? Pojma nemam, ali bit će puno hrane, pa čak i bend. Da ja želim bris. I zato je alkohol štetan po vas. Jel ta marijuana gotova sa ispitivanjem mirisa? Ne, okej, ništa, idemo LSD. Deco, LSD je loš. Ta droga je poznata zbog Makavejeva i Mome Kapora. Ej, jel treba da kupimo poklone za taj bris? Te znam, pa brale bolje saznaj. Momci, jel vi slušate? Izvinite, gost Meki. Okej, nego deco, hoće li ta marijuana danas da se vrati? Kod koga marijuana? Okej, kogod da ima marijuanu, samo je donesite ovde kod mene, okej?